po prvi put sam u ulozi reditelja ovde u Narodnom pozorištu u Pirotu. Kao što znate, nadam se da, ako ne druga, onda svakako mi ovde prisutni se, pamtimo da sam i bio ovde na Joakimu Vujiću. I s obzirom da već dugo gospodin Filipović i ja pričamo na temu nekakve naše zajedničke saradnje izvan te, da kažem, kritičarsko-teorijskog pristupa, konačno je izrodilo i stekli su se uslovi, složili su se planete nekako da uradimo predstavu po tekstu Ivana Lalića, Heroj nacije. Taj tekst je interesantan zato što je prvi koji je se bavio problemom i problematizovao reality showe i reality programe državi Srbije, posle njega su i Duško Kovačević i Koko Mladenović svaki na svoj način progovorili o toj temi. Ivan Lalić je za ovaj tekst dobio plaketu na danima komedije 2008. Tako, jel? Reći ću vam posle tačan podatak, kada je dobio plaketu. Inače, pravi izvedba ovog komada bila u Narodnom pozorištu Zrenjanin, u režiji Edvarda Savina. Nakon toga, koliko ja znam, igran je u Vranju i to je to. Ja zaista ne znam da niko drugi radi ovu tekst. To je jedna od retko dobro napisanih komedije u ovom trenutku državi Srbije. Zaista nekako naši pisci posustaju sa komedijama kao žanom. Zašto je to tako, ne znam, da li nam je sve manje do smeha ili nije. Stvarno je ovako, to je više pitanje za nekog ozbiljnog sociologa nego za nas ovde i u ovom trenutku. No, u svakom slučaju, ansambl Narodnog pozorišta iz Pirota, odnosno deo ansambla Narodnog pozorišta, gospodin Zoran Živković u ulozi Budimira Životića, Aleksandra u ulozi Desanke Životić, njegove supruge, pardon, Aleksandar takođe ulozi Ljupčete, njihovog sina, Danijela kao njegova verenica i Aleksandar ulozi producenta te emisije koja napravi dar mar jednoj običnoj, prosečnoj srpskoj porodici i njihovom životu. Međutim, ono što je meni interesantno kao reditelj i ono što smo mi ovdje pričali jeste na koji način dolazi do raspada porodici i kako se porodica raspada pritisnuta savremenim životom. Nekako od, ne znam, početka 19. veka na ovamo sve zaokupljuje raspad porodice, pa evo i nas ovde na koji način se raspada porodica. Pod uticaj medija, pod uticaj tih nekakvih vanporodičnih okolnosti. Planirano je da nam premijera bude između 10. i 15. oktobra. Nadam se da neće da dođe do probijanja termina, nekako smo svi dobro krenuli i dobra je atmosfera za sad i svi smo voljni da uradimo što bolju predstavu. Kako će naravno da bude na kraju, vidjet ćete sami. Ali verujte mi, ono što je sasvim sigurno jeste da će to biti jedna sasvim dobra zabava.